Šta smo mi? Mace! Znači neki freestyle da bacimo malo nešto na temu mace recimo. I šta smo mi? Mi smo brate mace. I maca ne bi bilo da nema straće. A kako bi nam bilo da nema luke? Imali bi baš brate muke. A u macama smo isto ja i vrle. Tu je i Ljove, a tu je i Mrle. Tu je i naš brat, brate Vaske. Luka, idemo sad do daske i dodaj gas. Šta ima ljudi? Prvo što radimo danas je idemo na plažu. Moram prvo da se obučem za plažu, može? To je to. Ajde idemo postelje, ajmo. Opa! Idemo. Glavnu foru sam zaboravio. To je to. Čekaj. Da li zajebati Straleta danas? Evo. Gde si Strale? Neću mi baciš foru, a? Aha. Napreduješ, čekaj, ne. Idemo na plažu Strale. Tako, kupanje. Ti skačeš? Će skačemo, naravno, brate. Kaži, prelazimo na montažu i stavi ruku na kameru, brate. Znači sad prelazimo na montaž. Au bre, stavi ovako, brate, izvuci je. Sad prelazimo na montaž. Co šišam kako ću da zavotim devojčice. Ljudi, neko hoće da bije Mareta. Idemo bre. Idemo da ga spasavamo ljudi. Sad će se javimo ako bude neka tuča. Šta si radio u bolesniku? Hoće mi bio kad sam peder. Si normalan bre, mi smo utrčali. I me zajebavaš. Gaji! Rekao da bije, da ne hoće da bije. Ništa mi nije jasno. Naša lepotica. Šta se desilo? Mjau. Šta bilo? Pa snimao sam night make-up for club. Okej. Mi zajebavaš. Ozbiljno. Ovo ide vlog. Okej. Šta smo mi? Mac! Ajde pošaljem polje. Evo. Ja i Vaske imamo koreografiju. Kvarane batoni. Znaš da ja nisam samo opcija. Ti najbolje znaš kako da me isprovociraš. Onda smo sutra ujutro otišli na plažu i kako smo se proveli, više o tome će vam reći kolega Luka. Hvala Luka, evo divan dan ovdje na plažici Kostolačkoj. I sa mnom je danas Ramko Ramuni. Kako ti se dopada voda? Dobro. Se kupa malo? Se kupamo zajedno. Znaš da si bio u prošlom vlogu, šta kažeš za to, brate? Šta hoćeš da pozdraviš fanove, brate? Pozdraviš, kažeš čao. A? Ćao i doviđenja. Čao i doviđenja. Tako je, brate. Evo ga. Evo ga rade. Evo ga, brate. Brate, utopio mi se luk skroz. Ajde. Sigurno zimi zami zoom, Ramko. To! Ima ledu. Ima ledu.
Koji haos, braćo. Spolivaj ga, bate. Ajde, bravo. Eto na porim. Teta Marija. Da li pevaš to, brate? Znam da je ceo današnji vlog bio na plaži. Biće još malo na plaži. Idemo na noćno kupanje, momci su spremni. Vidimo se. Kako je moj brat došao spreman na plaži. Čekaj, bato, a? Šta kažeš ti na ovo? Wow. Pitaj styling. Vidi ti to, bato, a? Daj neki dance. To. Jao. Idem, ajde. Idu. Kaman. A? Može. Ajde, uličimo. Može, a? Može. Ajde. Ajde, prvo. Ćao, mace, kako ste? Evo me te moka. Pa ne vidi se ništa. A nema blicija. Pa nema. Beži šora. Ajde, ja upita. A u pivo nam treba. Radiš, Mare? Sunčan se, brate, izgorim bre. Si normalan. A, okej, već se nije. Šta je bilo, ba? Možete skine, Pijavica, brate, vidi. Su paljači. Nije drug. Če mi sisaju krv, moram... Dođi da ti zvam. Baba mi je medicinska sestra. A rekao babi, idemo u grad, to moderno kao Saran. Ja sad želim hitnu pomoć. Vidi kako krenulo da raste. Ne seri bre, evo je. Evo, tripuj, pregasi mi. Evo, tata. Koliko krvi ti ja popila tebe. Da, važe ti bio pijavica. Ima pijačicu, Šta je bre to bre? Kino sam je. Je to bilo, a? Tu bilo. Evo. Nije, evo, dole prst tu da mu bio. Ma daj vamo, jebem mi ono. Ne mrdaj se samo. Ovo si spekla. Ne mrdaj se. Vidi, preprečena. Ne mrdaj, ajde ne mrdaj. Ne mrdaj, neću tebe. Jao. Ako mrdneš, onda ću tebe, tebra, nemoj da mrdaj. Više imam kremu, jel? Idem kući. Paski, molim. Ajde, sipaš neki sok. Što si friž bez neke gore, To, brate. Nažalost, stvarno. Evo ti, preslušao sam cijelu pesmu i nisam čuo. Sve na njoj je fake, ona si fake, šanirane stvari, još silikoni ceo dan u glavi, ima je da li deku čija mani, sve na njoj je fake. Završili smo školicu danas, zvanično uzeli smo svedočanstvo i sve, ono bilo je zezanje i sad počinje raspust. U ovom klipu pozdrav dobija Mirko. Kako sam pisnuo, brate, a? U ovom klipu pozdrav dobija Mirko, a koji ti želiš dobiješ pozdrav u nekom od sljedećih klipova. Šeruj nas i javi se macama na našoj oficijalnoj stranici, imaš dole u deskripciji. I to bi bilo to, jer možeš da budeš pozdravljen u nekom od sljedećih klipova. Ako vam se sviđa ovaj vlog, obavezno lajkujte, šerujte, subscribe. Idemo jako bre!